Predsednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas u Beogradu sa izvestiocem Evropskog parlamenta za našu zemlju Vladimirom Bilčikom i članom delegacije Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje Evropskoj uniji Matijažem Nemecom. Predsednik je juče uveče prisustvovao i prvoj gala večeri Nemačko-Srpske privredne komore, a ova dešavanja usledila su posle pretnji da bi Evropska unija mogla da prekine pristupne pregovore sa Srbijom, odnosno da bi zapadni partneri mogli da povuku investicije iz naše zemlje, ukoliko državno rukovodstvo ne prihvati novi pregovarački okvir za rešenje problema Kosova i Metohije. Poštovani gledalci, dobroveče, dobrodošli. Gledate Fokus. Vaš i moj gost, sociolog, profesor dr. Vladimir Vuletić. Gospodine Vuletiću, dobroveče i vama i dobrodošli. Dobroveče. Evo da krenemo od navedenih pretnji. Dakle, prethodnih dana u javnosti je mnogo bilo reči o tome jesu li te pretnje istinite, postoje li uopšte. Dakle, govori se o tome da je pretnja sankcijama, ukidanjem viza, odnosno povlačenjem investicija u suštini pretnja praznom puškom, a da su to negde potvrdile i pojedine diplomate, dakle da ucena nije bilo. Međutim, stoji činjenica da diplomate neće sigurno reći da su u Beograd došli sa bilo kakvim ultimatumama. To negde potvrđuju i reči Vladimira Bilčika, koji je precizirao da je moguće da strane investicije budu ugrožene zbog aktuelne pozicije Srbije. Šta vi mislite? Pa generalno, u razgovorima i u pokušajima da ubedite drugu stranu u nešto što vi smatrate da je ispravno, dakle sada govorimo o poziciji iz pozicije Evropske unije, vi možete da koristite ili neku vrstu nagrade ili neku vrstu kazne. Nažalost, Evropska unija nema mnogo mogućnosti više za bilo kakvo nagrađivanje. Nije tako izvesno iz različitih razloga da bi zemlje Zapadnog Balkana, pa ni Srbija koja je na tom putu otišla možda i najdalje, mogle relativno brzo biti primljene u Evropsku uniju, što je uvijek bila nekako glavna nagrada. Setimo se još tamo negde od 90. godina, to je bila ta ključ. Dakle, ostalo je ovo što nazivamo štapom, ostalo ovo što nazivamo nekom vrstom kazne i prekida onoga što je uspostavljeno kao nivo saradnje da bi se postiglo ono što Evropska unija želi. Evropska unija želi stabilno, želi mir na ovom prostoru ili želi bar da postoji nešto što je jedan kanal u kome se kontrolisano dešavaju stvari. Vidjeli smo da je krajem prošle godine na Kosovu i Metohiji došlo do incidenata takve vrste koji su na neki način već pretili da ugroze stabilnost u tom delu, a onda se to lako prenese i na čitav Balkan. Dakle, ono što Evropsku uniju zanima, to je da se ponovo dođe do jedne vrste, ako ništa drugo, a ono bar stabilne i kontrolisane situacije. Procena je bila da ovaj briselski okvir nije bio ili nije obezbedio to o čemu govorimo. Sad nećemo sada ulaziti u razloge, nema sumnje, to o tome smo već pričali. I sada se traži neki drugi okvir. Ovaj nemačko-francuski predlog je nešto što su u Evropi videli kao taj mogući okvir. Tome su se pridružili i Sjedinjene Američke Države, što mislim da je dosta važno, ali takođe i vidjet ćemo da li i u kojoj meri je taj, da tako kažemo sada, taj kvinta pristup, da li on zaista kvinta pristup, jer bilo je, dakle, setimo se i ranije, samo digresiju da napravim i ranije, tih pokušaja da se sa nekim planom investira, pa bi jedna od strana, bilo Nemačka ili Sjedinjene Američke Države, pokazale neku rezervu i tako dalje. Dakle, za sada imamo ovo i tako izgleda da su iza tog predloga zapravo sve ove zemlje članice kvinte i nama je sada da se prema tome opredelimo. U tom smislu više nije pitanje da li je to ispravno, da li je to neispravno, pitanje kakva nama sredstva, mogućnosti, resursi stoje ako se opredelimo, odnosno ako se ne opredelimo da prihvatimo taj okvir. I to je ono što ja mislim da je sada ključno i o čemu bi zapravo svaki građanin morao da bude u potpunosti informisan. Znate, mi često donosimo odluke na osnovu procene samo onoga što je trenutna situacija, na osnovu emocije i tako dalje, ali čak i kada kao racionalno razmišljamo, racionalno razmišljanje uključuje i procenu onoga što će se desiti za 2, 3 mjeseca, za godinu ili za 5 godina. Dakle,
setimo se kakvih je bilo i tada 90. godina, početkom 90. još uvijek ste imali relativno, pored svih onih posljedica krize 80. ipak jednu relativno stabilnu situaciju. Onda neko ko bi rekao da ćemo jesti korenje, to je moglo da zvuči, pa da, ješćemo ako treba i korenje. Ali posle 5 godina ta rečenica više ne zvuči isto. Dakle, jedna je stvar kada vi danas kažete nešto šta nas briga za ovo ili za ono, a sasvim je druga situacija kada iz perspektive neke buduće, posle 5 godina donesete tu odluku. I onda se postavlja pitanje da li posle 5 godina biste drugačije razmišljali, ali tada je naprosto... Tada je već kasno. Tako da mislim, ono što jeste jako važno, to je da zaista i o tome mora da postoji jedna široka i vrlo poštena, vrlo racionalna debata, da se imaju u vidu sve pozitivne i sve negativne strane, bilo jednog, bilo drugog, bilo druge odluke. Nema ničega gdje ćete reći e, ovo je sve dobro, a ovo je drugo sve loše. Naša je pozicija, i to nije od juče, dakle naša je pozicija tako još od 90. godina, da uvijek zapravo biramo između dva zla. Poenta je da se izabere manje i poenta je da izaberete ono koje vam daje nekakvu perspektivu u budućnosti. Znate, nekada se donose odluke koje vam se u ovom trenutku učine kao dobre, ali vam one jednostavno u budućnosti predstavljaju, znate, u lavirintu onaj put koji vas dovodi do neke vrste, do neke vrste zida koji više ne možete da prepričate. I mislim da je sada to u stvari najbitnije da se o tome razgovara. Dobro, znači ako sam vas dobro razumio vezano za ove pretnje, ako nemaš da ga repeš, štap mora da postoji, jer zašto bi inače bilo ko pristajao na bilo kakve kompromise, ukoliko jeste, nema ni jednog ni drugog? To jeste, naravno, pozicija Evropske unije. Dakle, oni da bi postigli ono što hoće, objasnili smo šta je to što oni hoće, oni moraju da obe strane nateraju da se ponašaju u skladu sa njihovim predlogom. I pošto nemaju mogućnost da vam nešto ponude, Bog zna šta, oni jednostavno im ostaje na raspolaganju ovo što su pretnje. Šta su pretnje? Konkretno nazovimo to pretnjima, nazovimo to ovako, ali nazovimo to zapravo potezima koji će uslediti, vrlo verovatno, neće se oni možda desiti u prvih 15 dana, prvih mjesec dana. Od onih pa mogli bismo čak reći i najbenignijih, znate, kao što je zaustavljanje pregovora. Jer ovdje ljudima već na neki način, ja verujem da kada bi sada pitali ljude, nezavisno svega, da li su za nastavak pregovora, verujem da bi čak, i to su i neka ankete pokazale, više od 50% bi reklo, ma ne, više nas to... To nas ne zanima. Ali, već drugi nivo... Aha, ajde da govorimo o tom smislu investicijama. Već drugi nivo, znate, to je sada ograničenje putovanja. Dobro, dobar deo ljudi i ne putuje. Ali ajmo spomenut ćemo vize. Ali me prvo zanimaju investicije. Zašto? Zato što je, na primjer, predsjednik sinoć učestvovao na prvoj gala večeri Nemačko-Srpske privredne komore i tamo je rečeno da je trgovinska razmjena između dve zemlje prestigla 8 milijardi. 8,2, 8,3 milijarde evra, čini mi se. Ali ono što je jako značajno, odnosno također, značajno, nemačke kompanije zapošljavaju 78.000 ljudi u Srbiji sa tendencijom da taj broj ubrzo dostigne 100.000. Postoji interes i Nemačke i Srbije za razvoj te saradnje. Ali u situaciji ono što kada se dođe do pitanja da li će se te investicije nastaviti, da li će one koje postoje, gdje će se nemačke firme povući, naravno bi to bila šteta i za Nemačku i za Srbiju. Ali Nemačka tu štetu može da izdrži time što bi supstituisala ili prebacila te investicije u neke druge zemlje koje bi to jedva dočekale. Imamo primjer Rusije ali Srbija, u tom smislu. Ali Srbija dakle, tako nešto zapravo bi mnogo, mnogo teže mogla da istrpi. Jer zbog čega? Aha. Znate, kada biste vi imali sada poziciju pa da kažete da
dobro, da je Srbija geografski, sada je tu i taj geografski moment bitan, da se nalazi negde drugde, pa da imate mogućnost saradnje, da imate pristup na kraju, bilo morski, pomorski, bilo kopneni, jel, sa drugim delovima sveta. Pa kažete, dobro, ok, evo, izgubit ćemo ovde nešto, ali ne damo se i možemo da napravimo substituciju, da dođu neke druge kompanije umesto ovih i tako dalje, da se preorijentišemo, ali problem je zapravo što ste vi ovde okruženi u potpunosti zemljama koje prate ono što se kaže u Briselu, ono što se kaže u Vašingtonu, dakle, koje neće popustiti. Vi ne možete ni da izvezete, ne možete da dođete do mora ukoliko to bilo Albanija, bilo Hrvatska, bilo Crna Gora, jel, ne dopuste. Uvek će se naći neki razlog da ne može ili da stoji nekakav konvoj ovamo ili onamo. Vi ne možete, na kraju krajeva, setite se u početku kako je bilo ni vazdušnim putem, čak i kada je reč o manje bitnim stvarima. Jednostavno, ta vrsta izolacije je nešto što Srbija više ne može da podnese. I one sankcije, koliko su bile, problem je sa sankcijama, i ovo je neka vrsta sankcije, što, znate, ne traju one samo onoliko dok se ne ispuni nešto, nego one traju zapravo jako dugo. I mi, kada se uvode sankcije, onda mora se znati da se one sigurno najmanje 5 godina neće skidati o bilo čemu da se radi. Dakle, u tom smislu morate da kalkulišete na period koji je mnogo duži, morate da razmišljate o tome da li možete da zamenite ili na kraju krajeva da li i postoje unutrašnji resursi da podignete nekakav, da tako kažemo, sobstveni unutrašnji, imate unutrašnji potencijal da podignete i da zamenite to što postoji, da te ljude koji će izgubiti posao zaposlite na drugim mestima. To naravno u današnje vreme u ovako globalizovanoj privredi, kad kažem globalizovan, nije to nužno uvek, ne odnosi se na svet, ali gde imate tu vrstu preko granične razmene kao nešto što je suštinski, bez čega ne možete postaviti, to nije uopšte lako. Da li smo i koliko je građana u Srbiji spremno da se odrekne, da živi na nivou... E, to me zanima. Kako građani sa sociološkog aspekta gledaju na tu mogućnost da 100.000 ljudi ostane bez posla? Naravno, tu su i porodice, tu porodice ostaju bez primanja. Pa opet tu imate dva nivoa. Znate, jedan je kada vi o nečemu razmišljate na nivou, pa dobro, iz ove perspektive, kada imate, dakle, tate, to vam je ona situacija, pa razmišljate o vazduhu, pa šta je vazduh, nije vazduh nešto sada bitno, zato što ga ima, ali onoga trenutka kada ostanete bez vazduha, kada počinjete da se gušite, kada ga nema, tada sasvim drugačije gledate. Dakle, i ta svest o ljudi i naša spremnost da kažemo, ma, baš me briga za ovo i za ono, je jedan nivo kada svega toga ima i kada se to ne dovodi u pitanje, a sasvim je drugi nivo kada dođete u situaciju da vam tako nešto nedostaje. Neka svako na kraju krajeva razmisli o tome da li bi bio spreman da zarad ovoga o čemu pričamo ostane bez posla, da njegova deca ostanu bez posla i bez šanse da nađu drugi posao. Znate, to su sada stvari o kojima svako... Da ne ulazimo u neke druge i mnogo zapravo, jer kako bih rekao, ovo je gotovo jasna stvar, ali znate, postoje tu i mnogo veći potencijalno problemi, jer se ne bi stvar završila sigurno na ukidanju viza i na povlačenju investicija. To je, da tako kažemo, iako su ozbiljni problemi, ipak nešto što je, kako bih rekao, na nivou nečega gde vi kažete, dobro, ja ću sada da trpim, ali problemi su zapravo potencijalno mnogo ozbiljniji, mnogo veći. Mislim da mi ovdje sad, bar moja generacija, ima iskustvo i 90-ih, ali opet kažem, i tada ste vi ipak bili naslonjeni na nešto što je bilo posljedica jednog, pa gotovo 40-godišnjeg napretka, pa je nekakav srednji sloj imao nekakve zalihe, znate, ovoga ili onoga. Danas bi ta situacija mnogo brže došla, da tako kažemo, na naplatu i nisam siguran da su ljudi koji su navikli na kraju krajeva, znate, da imate i po 2 automobila u porodici, da imate i
to iskustvo da letujete, da idete i na zimovanje i tako dalje, da su spremni da se na taj način, sada govorimo o srednjoj klasi, a kada govorimo i o pripadnicima radničkog sloja, kojima je na kraju krajeva najvažnije ono što imaju, a to je posao, dakle, da li su spremni da taj posao izgube, da li su spremni da opet ulaze u neke aranžmane koji se tiču i koji podrazumevaju sivu ekonomiju, rad za ne zna se nikoga, jel? Ko preuzima na kraju krajeva u takvoj situaciji komande. Dakle, to su sve stvari o kojima ljudi moraju da razmišljaju. Opet, ja sada govorim o tim negativnim posljedicama. Negativne posljedice postoji kada je reč o ideji da se taj plan bez ikakvih bezuslovno prihvati. Jel? Dakle, i to ima svoje posljedice. Te posljedice su naravno pre svega vezane za jedan osjećaj koji je kod ljudi također izuzetno bitan, a to je osjećaj da li vam neko na kraju krajeva nepravedno čini nepravdu, a da vi toj nepravdi morate da se povinujete. Znači, sa jedne strane imate pre svega ovaj osjećaj koji je se tiče egzistencije, sa druge strane imate ovaj osjećaj koji nije ni malo manje bitan, a to je dakle osjećaj da imate neku vrstu časti, ali sa druge strane, znate, kada je o tome reč, tu postoji jedna stvar koja se neizvesna, znači ja ne bih relativizovao, ali postoji prostor da se jednostavno sagleda naša situacija u smislu realne naše spremnosti da zarad ovoga što nazivamo čast nešto i žrtvujemo. Znate, mene je od početka... Kakva je ta situacija, na primjer, vezana, evo, investicije smo nekako prošli kada je egzistencija u pitanju, ali vize ste spomenuli, dakle, tu je više komfor u pitanju nego sama egzistencija. Dakle, kakav je pogled tu? Da li mogu da formulišem pitanja na način da li tu više igra inat, odnosno taj ponos o kojem vi govorite, ili pragmatičnost? Ali da vam kažem, to je opet jedno pitanje koje je za deo građane izuzetno važno, za deo potpuno nevažno. Tako je, da. Ali ono što je važno kada govorimo o cjelini, to je pitanje da li smo mi, svako od nas bi morao da se pogleda pošteno ogledalo i da bude svestan toga da prekid razgovora i pregovori. Ti razgovori i pregovori ne služe ničemu drugom, nego da se na neki način dovede pozicija u nešto što će obezbediti stabilnost, što bi obezbedilo da ne dođe do sukoba i do rata. Dakle, ukoliko nemate ovaj pregovarački okvir, onda je potencijalno sukob od rata nešto što je, kako bih rekao, gotovo izvesna stvar. Koliko bi ljudi bilo spremno da žrtvuje sopstveni život ili život daleko bilo svojih bližnjih, jel? Zarad nečega što je sada to pitanje časti. Na kraju krajeva, to je ono što je suštinsko pitanje koje nas sada opet vodi daleko. Mi možemo da se setimo zapravo toku proteklih 100 godina Srbija je vodila mnogo ratova, koje su između ostalog u velikoj meri bile povezani sa čašću. Znate, pa čak i taj aprilski rat, odnosno drugi svjetski rat u koji smo bili uvučeni, je bio pitanje bolje grob nego rob. Znate. Pa ste onda imali i 14. godine, jel? Dakle, isto pitanje da li možete da prihvatite ultimatum kakav je Austro-Ugarska postavila. Pa i tada je bilo, gotovo su sve i prihvatili, osim možda osim jedne tačke oko kojih se... Ovaj, pa je i to, dakle, bilo pitanje, ali je Srbija tada mogla da priušti, po znacima navoda, da izgubi znatan deo svoje populacije zato što se nalazila u jednom, ajde da kažemo, periodu demografske tranzicije gdje ste imali jedan ogroman broj stanovnika. Mislim, znaju ljudi o čemu se radi. Naravno, imate, dakle, visok natalitet, naglo smanjen mortalitet, imate jednu ogromnu količinu broj ljudi, jel? Koje kada žrtvujete, vi možete da nastavite da funkcionišete. Danas, u ovim uslovima demografskim u kojima postojimo, bilo kakav manjak, da ne računam da je danas mnogo lakše, mnogi bi napustili naprosto zemlju kada bi do sukoba došlo, govorim pre svega o mladima. Oni koji bi ostali, dobar deo njih
bi zapravo bio vezan za ono što je odbrana, računajući sve to što takva situacija podrazumeva. I pitanje je da li Srbija uopšte ima resurse danas za bilo kakav ozbiljan rat. Kako god da se to nama činilo. Znate, ratovi su deo istorije, deo nečega. Niko ne bi trebao da vidimo to da se dešava i u Ukrajini oko nekih stvari se jednostavno povedu ratovi, ali i pre nego što ulazite, vi morate da računate da li uopšte imate bilo kakve izglede u takvoj vrsti rata i šta bi bile eventualne posljedice i kakve bi bili unutrašnji sukobi oko toga. Oko toga, dakle, nema sumnje jedinstva. I vi zapravo onda dovodite u pitanje opstanak čitave zemlje, opstanak budućnosti. Ja nisam stručnjak i ne može to niko pojedinačno da izračuna, jel? Ali mislim da ta vrsta razmišljenja je nešto što je bitno i što se mora imati u vidu kada govorimo o ovakvim stvarima. E sad, još jedan sociološki aspekt. Dakle, na posletku, koliko ulogu će prema vašem mišljenju imati Srpska pravoslavna crkva kada je u pitanju prihvatanje bilo kakvog predloga? Dakle, hoće li zapravo, kako neki smatraju, upravo crkva biti taj odlučujući faktor kada je u pitanju opredeljenje naroda? A znate kako, uticaj crkve svuda u svetu, a kod nas također, posljednjih 30. godina je sve veći i veći. Uloga i značaj crkve u smislu nekakvog katalizatora, bilo jednog, bilo drugog procesa, je izuzetno veliki. Ja mislim da bi crkva i svojim autoritetom mogla da pomogne da se o svemu tome i razmišlja i da na neki način u ovom duhovnom smislu prihvatimo određeno opredeljenje. Dakle, u tom smislu prilagođavanja... Niste čulo ništa iz crkve vezano za ova posljednja dešavanja. Na primjer, dakle, samo konstatujem. Pa dobro, mislim da je suviše i rano, mislim da je čak crkva na kraju krajeva i ne bi trebala ni da ulazi, jer vi, šta ste vi trenutno kada o svemu tome, dakle, koja je presek situacije, da tako kažem, imate situaciju u kojoj vam dolaze Evropljani i kažu ovo je jedan okvir, ovo je jedan plan. Sada oni idu u Prištinu, dolaze u Beograd i vaša prva stvar je, mogli biste da kažete, ma ja neću uopšte o tome da razgovarim, a time završite, da tako kažemo, svaku priču. Ja mislim da je dobra stvar što se nije na taj način reagovalo. Dakle, procene su trenutne šta i vaganje, šta je zapravo za našu poziciju i za našu budućnost i na kraju krajeva za sva. Jer, znate, Kosovo i Metohija jesu izuzetno važno pitanje. Za mnoge je to zapravo najvažnije pitanje. Ja sam slušao čak ljude koji kažu, a šta smo mi uopšte bez Kosova i Metohije? U smislu, ne znam ja, nekakve identitetske osnove. To je tačno. Međutim, znate, to neće Kosovo i Metohija nestati. Jel? Vi uvek imate na kraju krajeva, to je pitanje, znate, mnogi koji na taj način razmišljaju nikada nisu ni bili na Kosovo i Metohiju, ni će možda i otići, ali im je to važno. Znači, to je jedno pitanje koje je i duhovno i pitanje koje je u svesti naroda i tako dalje. Kao što je na kraju krajeva za mnoge Jevreje koji nisu uopšte bili ni blizu Jerusalima, Jerusalim uvek ostao kao neka vrsta vertikala i neka vrsta orijentira prema kome su se orijentisali. Ili to je stvar duhovna. Politička stvar i političko pitanje jeste zapravo ono koje se tiče našeg svakodnevnog života, ili da kažemo ovozemaljskog života. Crkva, ja mislim da bi ne bi morala zapravo ništa, oni će raditi ono što smatraju da je ispravno. Ali bi trebalo. Ali bi, i ja verujem da hoće u nekom trenutku da daju svoj stav o tom pitanju. Kakav će to stav biti, ja pravo da vam kažem, u ovom trenutku ne bih sa tim licitirao. Nećemo spekulisati, prosto me interesovalo. Ne znam, ali ono što je naravno važno, to je da
i crkva vodi računa, naravno, o životu i za crkvu je važno da sačuva se, da se sačuva narod, da bi uopšte moglo da postoji ova duhovna komponenta, vi morate da imate, da kažemo, i ovu egzistencijalnu komponentu bitnu. Tako da, to jeste, nema sumnje nešto što je važno pitanje, jer crkva zaista može da predstavlja značajan faktor u nije samo reč tu o opredeljivanju, nego prihvatanju određene pozicije. Znate, za mnoge bi i prihvatanje pozicije, da mi ulazimo sada u nekakve sukobljavanje sa čitavim zapadom, a da pritom nemate nikakvu mogućnost da imate konekciju sa ostatkom sveta, bilo također nešto što je neprihvatljivo. Jako je teško o tome govoriti. Znači, mi sada ne polazimo samo od pretpostavke da je neprihvatljivo za značajan deo ljudi jedno, ali je također za značajan deo ljudi neprihvatljivo i ovo drugo. Ja mislim da je u tom smislu onda značaj crkve velik da amortizuje, da tako kažem, i da predstavlja onaj faktor koji će ljudima pomoći da i razumeju, ali i da dubinski se orijentišu ka ovakvom ili onakvom opredeljenju. Bili ste gost ove emisije i posle prošle sednice, vanredne sednice ili ti posebne sednice koja je bila posvećena Kosovu i Metohiji. Dakle, kako sada, šta sada očekujete? Dakle, uskoro će ponovo biti sednica Skupštine. Može li nešto drugo da se očekuje osim politikanstva, prikupljanja političkih poena i slično? Mislim da se razumemo. Ono što predstavlja suštinski problem, to je što vi ovdje sada, dakle, sada je to još jedan nivo, nešto što je još dodatno komplikacije. Imate komplikacije na svim stranama, ali na unutrašnjem političkom planu zaista imate one koji principijelno stoje iza jednog ili drugog stava i koji su taj stav zastupali stava. Ali imate i one koji jednostavno koriste ovakvu situaciju da bi učarili nešto na dnevno političkom planu. Oni su u stanju da onda, dakle, i krajnje neprincipijelno ulaze u koalicije sa onima sa kojima se inače uopšte ne slažu, otvarajući, dakle, sa idejom da se onaj kojim je trenutno politički neprijatelj iz bilo kojih drugih razloga porazi, pa poslije ćemo vidjeti. Na kraju krajeva nije to ništa novo. Sjetimo se da su i u ono vreme, dakle, kada je recimo Milošević imao relativno, mada on nikada nije imao ovakvu vrstu većine, to treba reći. Možda negde, samo to tada niste mogli na izborima da vidite, možda 87. ili tako, jel? Ali nikada zapravo on već od 90. godina nije imao ovakvu vrstu većine. Ali ste tada mogli da vidite te vrste koalicija neprincipijelnih, neprirodnih, a kasnije, posle 5. oktobra, kada je došlo do sloma, onda ste Milošević, a onda ste među tim grupacijama koje su zajednički uspjele da ga poraze, došlo je do takvih sukoba i do takvih šteta po državu. Dakle, setimo se da je u tom periodu onda došlo, dakle, i do odlaska napuštenja Crne Gore iz te zajednice u Srbiji i Jugoslavije, da je tada došlo i do proglašenja nezavisnosti na Kosovu, pa i priznavanja. Dakle, tada su faktički te stvari, hajde da tako kažemo, temeljno bile slomljene. Mada su zapravo one su bile slomljene 90 i tokom ratova 90 i 99, a ovdje su bile i prelomljene, da tako kažem, i taj proces je završen. Mi smo jednostavno posljednjih 10-15 godina uspeli, da tako kažemo, da kupimo neko vreme. Uspeli smo da održavamo neku vrstu žara, ja bih rekao vatre, ali žara, i da uopšte ta ideja o Kosovu i Metohiji jednostavno postoji, i da nije bilo ovoga rata u Ukrajini, ja mislim da ta vrsta fino podešene politike i balansiranja koja je imala uspeha bi ko zna do čega dovela. Međutim, sam sukob u Ukrajini je napravio ovo što je napravio, i znate, nije sada samo jednim delom je ovo pitanje, ovaj pritisak Zapada, ono o čemu smo govorili, da ne dođe do toga. Ali vi ste jednostavno izgubili u toj politici jedno krilo, i sad leteti s jednim krilom uopšte nije lako. Tako da mislim da je ovo vreme, kupovina vremena, i da se definiše
da se definiše jedna nova politika u novim okolnostima i bilo bi sada jako važno. Zato je meni u stvari, pravo da vam kažem, ovo prvo što smo govorili o tim političkim, stranačkim sukobima, mislim, to je nešto što smo već 1000 puta vidjeli, nije to ništa novo. Ali mislim da je danas problem u tome što je ovo vreme kada bi zaista sada svi relevantni politički akteri mogli i imaju priliku da učestvuju u tome što je definisanje jedne politike dugoročnije u novim okolnostima. Mislim da na taj način i sami oni koji jednostavno koriste ili koji će koristiti, a u to sada već nema sumnje, skupštinsku govornicu zarad ovakvog politikanstva, gube tu priliku. Je već i ova situacija da mnogi su na kraju krajeva najavili da neće učestvovati u ovim razgovorima. Upravo tako. Ali u tim razgovorima da vas pitam, da li je iluzorno očekivati to o čemu pričate kada neko nije pristao da dođe kod predsednika, da sazna nešto što neće saznati na sednici skupštine? Ne samo da sazna, nego i da ideje, da predloge. Bez obzira na sve, znate, tu postoji, ali to je opet na nivou dnevne politike. Mislim da je svaka politika, ona koja je, da tako kažem, u ovom smislu dominantna i podrška koju sam predsednik ima, nezavisno od toga da bi i njemu bilo i tekako važno da čuje možda i neke ideje, neke uglove, druge o kojima nije u dovoljnoj meri bilo posvećeno pažnje. Ali ako se ta prilika, ne možete vi da očekujete ako imate 3 ili 4% podrške da sada vaše ideje budu dominantne, ali možete da sugerišete, jel? I to je ono što mislim gde se naprosto propušta ta šansa da na taj način zapravo u politici imate uticaj onoga trenutka kada neku svoju ideju plasirate tamo gde će se na kraju krajeva donositi odluka. Znači, to je uticaj. Nije sad uticaj samo da vi morate po svaku cenu i 100% da isterate ono što vi hoćete, da pritom imate minornu podršku. Ali, ajde, opet da kažem, to je nešto što mi je žao. Ko kaže da nešto od tih predloga ne bi bilo prihvaćeno? Apsolutno, meni je žao. Mislim, meni je žao, sada govorim, zaista sa stanovišta nečega što jeste jedna nezavisna pozicija države. Ajde da i ovako razmišljamo. Niko ne zna, ok, možda u ovakvoj turbulentnim okolnostima zaista aktuelna vlast izgubi sljedeće izbore. I ok, doći će neko drugi od onih koji sada nisu učestvovali u svemu tome. I šta će oni tada? Znate, imat ćete također problem, ali mnogo veći problem zato što ono što ste danas propustili da uradite, vi na neki način dajete onda i opravdanje svima drugima u budućnosti da se ponašaju na isti način. Opet kažem, nije to ništa novo, ali postoje neki ključni moment i to političari mogu da osjeti. Ja bih rekao da ovo jeste taj ključni moment zato što se menja okruženje. U tom smislu ključni. Znate, kad vi imate nekakvu... Samo je pitanje šta prepoznaju kao ključni moment? Rušenje Aleksandra Vučića i ove vlasti? Ne, govorimo o poziciji Srbije. Ja govorim o političkoj poziciji Srbije. Mogućnost da se za nešto za Srbiju uradi. Vidite, mislim da bi malo ko tokom ovih prethodnih 10-15 godina, kogod da je bio na vlasti, verujem da bi vodio, ako ne isto, vrlo, vrlo sličnu politiku, jer su naprosto okolnosti bile takve. I kada se, bilo je tu naravno alternativa, mogli ste vi da vodite ovakvu, onakvu ili onakvu politiku, ali ovo je nema sumnje bilo nešto što su zapravo svi pa čak i najžešći kritičari vlasti su uvek govorili da je ta politika, spoljna politika, nešto na čemu treba odati priznanje Aleksandru Vučiću. To je dakle bila, da kažemo, neki konsenzus oko toga. Sada imate situaciju, ali ta politika nije samo, kako bih rekao, plod, ne znam ja, nečije genijalno, nego i okolnosti koje su postoje. Te okolnosti više ne postoje. Znači, sada treba definisati, redefinisati jednu novu strategiju, novu politiku. U tom smislu, dakle, i ovo što više briselski sporazum, da kažemo, ne radi, nije to samo posljedica njegovih manjkavosti, nego posljedica upravo ovih okolnosti drugačijih. I sada taj novi okvir koji se postavlja, on je s obzirom na neke drugačije okolnosti. Na te okolnosti sada nama ne idu u prilog kao što su nam išle, recimo one prethodne, ali vi opet se trudite, ako racionalno vodite politiku, da
u tim datim okolnostima učinite ono što je maksimalno, što je najbolje za vas. Niko ne kaže da se za 10 godina neće i te okolnosti promeniti, jel? Ali je poenta da sada postavite politiku i zato ja mislim da bi bilo jako važno i voleo bih da grešim naprosto, da i skupštinska rasprava i da neki razgovori koji ne moraju da budu javni na kraju krajeva, jel? Dovedu do toga da imate postavljene temelja za politiku koja je u ovim okolnostima najbolja. Plašim se, nažalost, da će mnogo vremena biti izgubljeno, Bog te pita, nekakvim tlapnjama i vidim već na kraju krajeva, opet kažem, ne samo te neprincipne. Mislim, nije to ništa za čuditi se, ali je naprosto teško da kada ako razmišljate o tome da gledate takvu vrstu neodgovornosti. Ali sa druge strane verujem da i građani na te prepoznaju tu vrstu, jer setimo se da su neki insistirajući na nekakvim svojim politikama u trenucima kada su se okolnosti menjale. Ajde da sada pomenemo samo recimo liberalno LDP. LDP je jako dugo, da tako kažemo, u nekim prethodnim okolnostima uspevao da se održi. Ali onda kada su se ove međunarodne okolnosti promenile, on je insistirajući na onome što je bila njihova politika, jednostavno pokazalo se da je to u datim okolnostima potpuno iluzorno i potpuno su nestali sa političke scene. Nisu oni jedini, bilo je takvih slučajeva i ranije. Verujem, a sada mogu čak reći i nadam se da će mnogi koji neodgovorno ovome pristupaju takođe doživjeti sličnu sudbinu, jer će bez obzira dakle, na njihovo ponašanje neka nova strategija i nova politika, bar kada je reč dakle, o ovom spoljnom aspektu, biti definisano. I to im onda jednostavno neće više biti mogućnosti da se bave ovim drugim stvarima kojima se bave. Ali ajde da ostavimo to do četvrtka, opet kažem, nada posljednja umire, pa ćemo vidjeti da li će biti neki konstruktivnijih pristupa i razmišljati. To ne znači da razmišljate isto, nego da jednostavno postoji i da osjećate taj trud da idete ka istom cilju, da se ne slažete i da razgovarate, ali da idete ka istom cilju. A sasvim je druga priča kada jednostavno bez ikakvog smisla, rezona i razloga nešto pokušavate da dovodite u pitanje, što nikakve veze nema sa onim što je konkretan cilj rasprave i debate, nego eto samo da nekoga, ne znam ja, omalovažavate, da se vraćate u ne znam ja kakve priče, da nemate tu perspektivu onoga što nas očekuje. I mislim, to je u stvari sada najvažnije da se prepozna da je ovo trenutak kada se menjaju okolnosti i da se za te nove okolnosti stvara jedna nova platforma naše politike. Naravno da vodeći računa o tome kakve su platforme ovih ostalih aktera u tom procesu. Dobro, profesore Vuletiću, stigli smo bar na moju žalost do kraja razgovora. Hvala vam što ste odvojili vreme i bili gosti. To je priča koja će, nema sumnje, trajati i volao bih da ta javna priča bude, da tako kažemo, i ta javna debata i življa u periodu, jer mi nas očekuju sljedećih, ja bih rekao, nekoliko nedelja, možda i mjeseci, vidjet ćemo. Ja sad nisam baš potpuno upoznat sa tim tajmingom koji evropska, odnosno pregovarači evropski i zapadni imaju, jel? Ali da imamo još uvijek dovoljno vremena da procenjujemo, razmišljamo svi zajedno na kraju krajeva i da se definiše jedan ovaj. Da, pa vidjet ćemo i što se tiče tih rokova. I da se prilagođavamo ovome što, jer mislim, sada opet ja sam zaista govorio na način da, kako bih rekao, ostaje, ali ako je moje lično mišljenje, ja mislim da okvir pregovarački je nešto što ne možete naprosto da bez konsekvenci koje bi bile direktne, automatske, sa svim onim o čemu sam pričao, da napusti. A kako ćete se u tom okviru ponašati, to je sada ono što o čemu vredi razmišljati i razgovarati. U redu. Hvala vam još jednom na odvojeno vremenu za gostovanje. Bio ovo Fokus. Ostanite dalje uz našu televiziju. Želim vam prijatan ostatak večeri i prijatan vikend.